Ja sam Maca Grel i danas ćemo nastaviti naše lakiranje. Kao što vidite, malo sam ih poboljšala i dalje nisu neki. Ovdje sam se malo umazala. Kaj? Ovdje. Malo sam se izmazala, ali dobro. I da, pošto napred znam da ćete pitati zašto imam ove flaster. Pao sam i udarila sam se, ništa strašno. Sada da nastavimo. Sa bicikla sam pala. Da vam preciznije kažem. Nemamo još puno. Mislim u suštini imamo, ali bojim se da ovo ne bude moj prvi snimak koji ću iz 3 dela morati da uradim. Znaš što ću ovom lakirati drugu ruku, inače lakiram samo po jednu. Vidite vi, da vidite. Nešto neće da se naloži, očigledno sam ga previše puta. Evo ovako to treba. Evo ga. Evo ga, sad sam malo se premazala, ali bolje nego da nisam namazala. Sad mogu samo ovako da ga obrišem. I super. Evo ga. Jedan više nokat. I još palac. Ipak neću lakirati u snimku i ovu drugu ruku, zašto ja nemam dovoljno vremena. Svinteli. Evo još ovaj palac ću ne lakirati, a možemo da se pozdravimo. Evo ga. I hvala što ste gledali ovaj video. Posjetite moj Instagram. Milica Žirafa i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!